ja pišem, 30 godina objavljujem i svi znaju kao da sam ja pesnikinja i kada si pesnikinja, pre svega pesnikinja, pa može, pa neka. I sada će biti velika frka, jer kada napišeš roman, to onda te ljudi ozbiljno shvataju. To je dobro, ali između ostalo, znači, pošto ja pišem poeziju, pišem i priče. Ja istovremeno objavljujem i prozu, tako da mi nije strano i nisam tek čista mira sela i zamislila kao, aha, sada ću napisati nešto. Između ostalog, važna stavka u pisanju ove knjige, ja nisam imala nikakav predumišljaj, prišla sam tekstu koji je izlazio iz mene sa potpunom slobodom i naglašavam sa ogromnom radošću. Tako da ja ovu knjigu doživljam kao čistu radost.